U saopštenju se navodi da se traži predlog mera za ekonomski opstanak medija i zaštitu radnih prava novinara i medijskih radnika, kako bi se osigurao nesmetan protok informacije i potpuno i pravovremeno informisanje javnosti. U saopštenju se navodi da se mediji trenutno suočavaju sa brojnim problemima, od nedostatka opreme i dezinfekcionih sredstava za bezbedan rad, do dramatičnog umanjenja prihoda zbog gubitka prihoda od reklama i prolongiranja rokova za sprovođenje projektnog sufinansiranja i drugih javnih konkursa. Zato je neophodno da državni organi predvide mere koje će ublažiti negativne efekte vanrednog stanja na rad medijskih kuća i novinara, a novinarska i medijska udruženja su predložila najhitnije mere koje se tiču bezbednosti na radu, radnih prava i ekonomske održivosti. U saopštenju se naglašava da je veliki broj država uveo mere za pomoć medijima i slobodnim novinarima. Verujemo da će vlada Srbije pokazati razumevanje i uvažiti zahteve medijske i novinarske zajednice, navodi se u ovom saopštenju.